Dragi prijatelji, delite ovaj video. U ovom videu imena i prezimena, spisak SNS sudija i tužilaca u Novom Sadu koji meni, ali i Goranu Ješiću i Miši Bačulovu su ga pritvorili. Juče sam na tribini Amnesty Internationala u Luteranskoj crkvi u Harlemu zajedno sa novinarom iz Eritreje, ali i članom holandskog parlamenta pričao o uhapšenima i ubijenima od strane ubice i veleizdajnika Aleksandra Vučića. Uskoro ću morati narednih dana da stavim i socijalne mreže na privatno, tako da će me samo prijatelji moći da prate zbog posla u državnom sektoru ovde u Holandiji. Takva su pravila. Dragi prijatelji, Gorana Ješića i Mišu Bačulova je pritvorilo novosadsko SNS pravosuđe, koje je najcrnje u Srbiji, a to je dobro jer noć je najcrnja pred svitanje. Dobrodošli, dragi saborci, u klub, jer se ja nalazim u hrabrom i čestitom društvu. Delite spisak SNS sudija i tužilaca koje me tuže i sude, politički progon na koji se ponosim. Advokat Ivan Ninić me je obavestio da su me zbog kritike putem YouTube-a i Facebooka optužile. Pod 1. SNS sudija Tijana Mihajlov iz Bačke Palanke, tačnije Zrenjanina. SNS zamenik tužioca Milica Đogić iz Bačke Palanke, a SNS sudija za prethodni postupak Stevan Pavlov mi je odredio pritvor od 30 dana, a na predlog SNS javnog tužioca Ksenije Bogić-Marić iz novosadskog SNS pravosuđa i da traže 1 godinu i 2 meseca zatvora i da su već predložili kolegama da mi se sudi u odsustvu. Dragi prijatelji, kao što vidite, ja ovo čitam. Ja ova demonizovana imena i prezimena ne želim da pamtim. Oni ovo rade pod uticajem SNS-a, đavola i demona. A ove fantazmagorije ispod dečijeg nivoa je podržala i sudija svih režima iz Beograda, Dragana Boljević, i to putem novina Danas. Bogu hvala, upravo ja radim na takvom mestu u borbi protiv kriminala i korupcije, da će im to ostati pusti i nedosanjani snovi, da i mene pritvore kao Gorana Ješića, kao Mišu Bačulova, Mirana Pogačara i hiljade drugih ubijenih i uhapšenih žrtava diktatorskog režima. To će im ostati pusti i nedosanjani snovi, jer sam prošao bukvalno sve najstrože bezbednosne provere za rad u državnoj službi i da je moja prošlost u borbi protiv diktature i kriminala u Srbiji bila ogroman plus kod zapošljavanja u Holandiji. Dakle, u pravnoj državi kakva je Kraljevina Holandija. Poslao sam ova imena i prezimena svim opozicionim partijama i dobio uveravanja od 10 poslanika i lidera opozicije da će biti lustrirani po zakonu nakon rušenja tiranije. Inače, moji bliski saradnici, novinari Stefan Cvetković i Daniel Pinter, se nalaze već skoro 3 meseca u pritvoru, takođe zbog verbalnog delikta iz vremena komunizma, koji se očigledno u Srbiji povampirio. Dok su moji najbliži saradnici ubijeni zamenik urednika tabloida Milan Malenović i Vladimir Cvijan, ako je i u paklu i debilani, a jeste, previše je. Broj žrtava SNS sudija, SNS tužilaca i SNS policajaca je sve veći i veći. Oni ne uništavaju samo živote uhapšenih i ubijenih žrtava, već i njihovih porodica, i to im ne smemo zaboraviti i oprostiti. Pomozi Bože da dobiju ono što zaslužuju, što pre,
a vaši pogledi na ulici danas će im uneti nemir i podsjetiti na zasluženi pakao koji ih čeka zbog greha njihovih, a neće moći ni mirno da spavaju i ne smemo im dozvoliti da spavaju, nisu zaslužili. Zanimljivo da ove ludake uopšte ne sprečava činjenica da fizički nisam u Srbiji već 7 godina, da me uporno iznova tuže i sude za različita, pod navodnicima, krivična dela. Kao da je Facebook neko oružje, šta bi bilo da sam stvarno prisutan u Srbiji. Pitam li se pitam, baš bolesne dečije fore i fazoni, SNS pravosuđa koje sam pobedio i pred sudom u Budimpešti i Milanu, i to za 2 dana. Taj film da ćutim na nepravdu, ubistva, hapšenja, kao maloletan za vreme diktatora Miloševića nisam trpio, zbog čega sam hapšen, pa neću sigurno ni danas u 21. veku. Ima Boga. Sve što me više optužuju, to profesionalno sve više napredujem. I to baš u oblasti pravde. A inače, ja i jesam po obrazovanju master pravnik. Tako samo neka nastave. Svaka njihova poternica, optužnica i presudu nosim kao orden i medalju. Sa njom se ponosim i koristim je u holandskim medijima i tribinama Amnesty Internationala da ispričam istinu o stanju u Srbiji. Sve se kao bumerang okrene protiv njih. Lustracija vas čeka, SNS sluge i podanici. Vreme vam otkucava. Na televiziji u Holandiji svaki dan građani vrše građanska hapšenja kriminalaca. Građani Srbije imaju i pravo i obavezu da u ponedeljak ili neki drugi dan izvrše građansko hapšenje ubice i veleizdajnika Aleksandra Vučića i svih njegovih slugu iz SNS policije, SNS tužilaštva i SNS sudija. Što pre ga uhvatite, bit će manje žrtava. Ne oprosti im Bože, jer znaju šta čine, pod uticajem SNS-a, demona i đavola. Amin. Dragi prijatelji, neka opkolite sve skupštine, opština, vladu, skupštinu, kao 5. oktobra, u radno vreme. Videli ste u Novom Sadu, van radnog vremena, uveče, prazna skupština, prazna gradska kuća. To nema smisla opkoljavati. On jeste ubacio 20-ak maskiranih da to izazovu. Međutim, nama treba kao 5. oktobra da hrabri ljudi, hrabar narod okruži skupštine, da iskaču odbornici takozvani sa nameštenih i kupljenih izbora kroz prozore, kao što su iskakali širom Srbije. Dakle, opkolimo ih u radno vreme, opkolimo ih kada su u zgradama, budimo hrabri. Znači, to što on nekog ubacuje, vidite koja je kukavica. On je došao kad su se ljudi u Novom Sadu razišli, on je došao u panciru i sa nekog malog megafona glumio hrabrost pred par desetina kupljenih sendvičara i botova. Dakle, kad se on tako uplašen, naravno od onih kojima je uzeo pare za razne funkcije, a sad neće da im se javi, nosi pancir, kukavica. Znači, ja vas pozivam, budite hrabri, izvršite građanska hapšenja, opkolite zgradu vlade, opkolite prostor gde se Vučić nalazi. Znači, neka iskaču kroz prozore. Naravno, broj žrtava mora biti. Međutim, bolje da se žrtvuje 50-100 hrabrih ljudi, nego da vas svaki dan ubija, kao što je ubio Olivera Ivanovića, Cvijana, kao što danas ljude ubija svaki dan, hapsi, tuče, maltretira, otpušta. Dakle, dragi prijatelji, uz Božju pomoć
da osvojimo slobodu i u ponedeljak i svaki dan u radno vreme kada su u institucijama, da oslobodimo institucije. Znamo u pravnoj teoriji i praksi i šta je tiranocid i da je pravo naroda da se brani od tiranina, da uradi ono što se mora uraditi. Ne postoje izbori u diktaturi, ne postoje opozicije. Dakle, svi imaju pravo da se obrate, svi imaju pravo da uzmu mikrofon i svi vi, neka on ubaci 10-20 da tamo izvode za Informer i Pink sa nekim štanglama. Vi, narod, trebate da oslobodite, da uđete u predsjedništvo, da ga uhvatite, da mu sudite. Znači, to je pravo i obaveza, kažem još jednom, građansko hapšenje. Ovde u Holandiji se dešava svaki dan. To prenose mediji. Ljudi uhvate kriminalca, drže kriminalca, ispituju kriminalca, zovu policiju da preuzme kriminalca, da ga odvede pred pravosudne organe, u pritvor i tako dalje. Dragi prijatelji, verujemo da je sloboda sve bliža, jer sada jeste jako crno, jeste užasno, ali je još jednom, noć je najcrnja pred svitanje. Uz Božju pomoć, hrabro u borbu za slobodu.